Ko bi rekao, mnogima nakon Uskrsa ostane veća količina barenih jaja, pa se logično nameće pitanje koliko dugo mogu da stoje i da sjedu, a da ne brinete da ćete pokvariti stomak. S obzirom na to da kada oljuštite jaje, ono postaje izloženo vazduhu i bakterijama i njegov životni vek se smanjuje. Tvrdo kuvano jaje može da ostane sveže do 7 dana, ali kada ga oljuštite, ono će ostati sveže samo 5 dana. Da biste bili sigurni da će kuvana jaja biti bezbedna za jelo, ohladite ih odmah nakon kuvanja. Najbolje bi bilo da ih stavite u posudu sa ledom i odmah potom u frižider. Jasan znak da su jaja pokvarena jeste naravno njihov miris. Ako primetite da kuvana jaja imaju neprijatan miris koji podsjeća na sumpor, odmah ih bacite. Ukoliko jaje uljusi, morat ćete da je razbijete kako biste ovo primetili.